Iako su prošle godine u Nišu na više mesta postavljeni podzemni kontejneri kako bi se popravila ekološka slika u gradu, građani još uvek nemaju naviku da ih koriste. Prema rečima direktora javnokomunalnog preduzeća Medijana, Bratislava Vučkovića, najveći problem je kod pijace Boško Buha i na Trgu Republike, gde Nišlije smeće ostavljaju pored kontejnera. Vlasnici onih okolnih radnji i lokala na neki način pokazuju tu svoju neodgovornost odlažući onaj ambalažni otpad pored ovih kontejnera koji zaista nisu predviđeni za to. Jednostavno mislim da tu u sadejstvu sa nadležnim inspekcijskim organima moramo da preduzmemo nešto svi zajedno kako bi slika o gradu bila kvalitetna, odnosno da ne bismo ružili grad na takav način, jer su i vlasnici privatnih lokala u obavezi da imaju svoju posudu za odlaganje otpada. Vučković apelovao na Nišlije da ne bacaju smeće pored kontejnera i da za kabasti otpad koriste posude koje su za to namenjene. Očekujem da ćemo u nekom narednom periodu opet u saradnji sa komunalnim policijom, sa nadležnim inspekcijskim organima stati na put toj, da tako kažem, jednoj veoma ružnoj navici naših sugrađana da odlažu otpad tamo gde mu mesto nije. Javno komunalno preduzeće Medijana je do sada podzemne kontejnere praznilo otvorenim vozilom. Ovakav sistem je bio neefikasan jer je često dolazilo do rasipanja smeća. Kako bi rešila problem, Medijana je adaptirala jedno vozilo za efikasnije pražnjenje podzemnih kontejnera. Sa ovakvim zatvorenim sistemom i sa ovom produženom rukom prednosti su zaista velike, obzirom da ne dolazi do rastura tog komunalnog otpada koji se skladišti u podzemnim kontejnerima, a takođe ranije smo imali problem da zbog parkiranih automobila nismo mogli da priđemo, naši vozači nisu mogli da obave uslugu na onaj pravi način. Mislim da smo sada rešili taj problem. Javno komunalno preduzeće Medijana će u narednom periodu postaviti još 8 kontejnera, a planom je predviđeno da ih bude ukupno 50.